Poštovani gledalci, pozdrav iz Graca. Iza mene vidite osmogodišnju školu koja trenutno ne radi. Ne zato što nema učenike, već zato što je pre tri godine pokrenut jedan veliki projekat da se od ove škole napravi škola u prirodi. I to je sasvim dobra ideja, ali se negde stalo sa realizacijom. U nastavku emisije predstavljam vam osnovnu školu Josip Pančić iz Baljevca i izdvojena odeljenja. Vratit ćemo se nešto kasnije na školu u Gracu i pokušat ćemo da razjasnimo kašnjenje u radovima, ali pre toga da krenemo redom. Iz pravca Kraljeva prvo nailazimo na izdvojeno odeljenje osnovne škole Josip Pančić u Biljanovcu. U ovom lepom selu podno Koponika školska zgrada i dalje postoji i radi, a pre nekog vremena opština Raška uložila je sredstva da se škola obnovi. Izgrađeno je i potpuno novo školsko igralište i postoje svi uslovi da se nastava obavlja bez ikakvih problema. Deca u ovom selu ima, doduše svake godine neko se iz ovog lepog sela preseli u neki od obližnjih gradova. Ipak, najbitnije je da je škola otvorena i da je još ne preti najgori scenario, a to je katanac na vratima. Trenutno škola ima dva odeljenja i dve učiteljice. Imam 15 učenika, radimo kombinaciju. U kombinaciji su učenici prvog i trećeg razreda. Sa nama radi učiteljica koja inače prati oca ovo jednom učeniku. Tako da, eto, iskreno se nadam da poprilično uspešno radimo. I kako vi osjećaj raditi ovako u školama manjim? Pa, dobar je osjećaj. Negde smo jako puno upućeni svi jedni na druge, znači i učitelji na svoje učenike i učenici na svoje učitelje. Onda je jedna predivna saradnja sa lokalnom samoupravom. Vrlo lepo se sarađuje sa meštanima, tako da mislim da tu zapravo i stoji jedna pozitiva u radu. Na kraju ovakve škole imaju i svoju veliku prednost. U koje su to prednosti? Pa te saradnje koje mi imamo sa lokalnom samoupravom. Znači, roditelji su dali jednu podršku i između ostalog mi smo imali skijanje, gotovo besplatno za naše učenike. Onda sarađujemo sa osnovnom školom Živan Maričić, gde se mi svi tako okupimo i dobijemo tu predivnu podršku i od škole i od meštana i posetimo školu u Kraljevu. Onda mi budemo domaćini pa ta škola posećuje nas. Onda nam je na dohvat ruke Jošanička banja. Onda pravimo posetu, idemo do Jošaničke banje. Tu prirodnu lepotu koju nam pruža ovaj kraj, mi je vrlo lepo koristimo. Gde mislimo da nam je negde i lakše zato što smo manja grupa. Da je veća, možda bi imali negde neke veće zahteve, neku uslovljenost, a ovako manji baš lepo funkcionišemo. U drugoj učionici odmah primećujemo da nema ni jedne devojčice i da su u klupama samo dečaci. Bila je do skoro jedna učenica, ali se ona odselila za Kraljevo. Ja se zovem Relja Kašić i četvrti sam razred. Relja, kako ti je ovde u Biljanovci, kako ti je ovde u školi? Lepo, zadovoljan sam učiteljicom, drugarima. Šta najviše voliš ovde u školi? Pa da radim zadatke. Koji ti je omiljeni predmet? Matematika. A šta radite ovako posle škole, jel se igrate? Da. Jel ima drugara ovde po Biljanovcu? Pa ima. Uroš Kašić i drugi sam razred. Kako ti je Uroš ovde u školi? Odlično. Što ti se najviše sviđa? Pa matematika i fizička. A se družiš sa drugarima? Da. Jel imaš dosta drugara ovde? Pa ima. I reci mi, pored matematike i fizičkog, jel imaš još neki predmet koji ti se sviđa? Pa ima. Koji? Pa srpski i muzička. Ja sam Filip Peković i četvrti sam razred. Najviše mi se sviđa matematika, likovno i fizičko. I lepo mi je u školi, imam puno drugara. Kako ti se sviđa ovde u Biljanovcu? Prelepo je. Čime se bavite kad završite školu? Igramo se ovde kod škole malo, pa onda idemo kući. Školu u Biljanovcu pohađali su i đaci koji su danas intelektualci priznati u svojim oblastima. 24 godine radim ovde u ovoj školi. Vi pamtite verovatno i da je bilo više dece. Pa da,
još 1997. godine, kada sam ja počela da radim u ovoj školi, bilo je 54 učenika u sva četiri odeljenja. A sada? A sada, nažalost, samo 19. A kod vas ovde, koji đaci pohađaju ovde kod vas? Pa, ja učim trenutno drugi i četvrti razred i imam samo četiri dečaka u oba razreda. Nažalost, imali smo još jednu devojčicu u četvrtom razredu, ali se odselila ove godine za Kraljevo, tako da je samo muško odeljenje. Kakve su vaše iskustva u radu na terenu? Pa, izuzetno lepa iskustva. Uvek je bilo divno raditi na terenu, roditelji su veoma zahvalni za saradnju, učenici su nam izuzetno dobri, poslušni, radni, nikad nismo imali problema ni što se tiče nediscipline, neposlušnosti, izuzetnu saradnju, kažem, imamo sa roditeljima, nikada nismo imali nikakvih problema. Kakvi su vam uslovi za rad ovde? Izuzetno. Ja mislim da se i mnoge škole negde u nekim gradskim, prigradskim naseljima ne mogu baš pohvaliti ovakvim uslovima. Jedino nam manjka možda grejanje u grejnoj sezoni, ali i to, imamo dobre peći, malo više drva i to je to. Kakve prednosti imati učiteljicu samo za sebe? Pa ja mislim da je velika prednost, jer nije isto raditi sa 30 učenika u odeljenju i sa malim brojem. Sami znate, kada se 45 minuta podeli na broj učenika, koliko se može posvetiti svakom učeniku. Koliko je uspešnih đaka izašlo odavde? Izuzetno mnogo, mnogo. Ja se sećam generacije od 14 učenika mojih. Sedmoro je završilo fakultete i to ne bilo koje, nego prestižne neke i prava. Imam i pravnika iz te generacije, dva ekonomiste, arhitektu, farmaceuta, vaspitače. I šta za vas predstavlja najveću satisfakciju? Pa upravo to. Znači, to je naš uspeh, to je nešto što treba da se živi za to, bar ja kao profesiju doživljavam tako. Kad se okrenem iza sebe, svaki čovek kad nešto radi, kad se okrene iza sebe, treba da vidi rezultate svoga rada. A ti naši rezultati im se ne pokazuju odmah, trenutno, ali kad se sretnemo posle toliko godina na nekim proslavama, matura, i kad vidimo svoje uspehe iza svoga, to je nešto za što se živi, kao sportista što se živi za svoje uspehe, tako i mi to. Ima li budućnost ova škola? Pa, trenutno nisam baš upoznata sa brojnim stanjem učenika, mada ima mnogo mladih ljudi u selu, ali nešto mnogo, ima dosta i momaka koji se nisu poženili, pa nisu zasnovali porodice i trenutno nisam upoznata sa situacijom baš kakva je dalje. Napuštamo Biljanovac i krećemo dalje prema Baljevcu, maloj rudarskoj varoši od oko 1400 stanovnika. Matična škola Josip Pančić smestila se u samom centru varoši. Velika škola koja nosi ime po velikom Srbinu ima sve manje đaka. Škola je i obnavljena uz pomoć donacije Vlade Divac, a dvorište škole je obogaćeno raznim stablima različitih vrsta drveća. Učenici imaju sve uslove za normalno odvijanje nastave. Na našu zadovoljstvo i sreću, početak ove školske godine krenuli smo redovno, 1. septembra, sa neposrednim vidom nastave, na zadovoljstvo svih zaposlenih zbog ovih mera od COVID-19. Tako da
sva izdvojena školska mjesta kao i matična škola počeli su redovno sa radom. Naša škola ima ukupno 268 učenika u matičnoj školi u Baljevcu i na 5 izdvojenih školskih mjesta. To je Biljanovac, Brvenik, Brvenica, Gradac i Korlaća. Kakva je budućnost škole, osnovne škole Josip Pančić? Imali dece da napune klupe? Za sada, naravno, ne možemo reći da je situacija najbolja moguća, ali zadovoljni smo što održavamo sva odeljenja i broj dece ne pada drastično, što je veoma pohvalno. Uglavnom, dobro bi bilo da ima još učenika i da je priliv veći u školskim zgradama, ali zadovoljni smo i sa ovim brojem. Vidimo i ovdje se radi, obnavljaju se škole. Kakva je saradnja sa lokalnom samoupravom i šta se sve uradilo? Naša škola ima izuzetnu saradnju sa lokalnom samoupravom i rukovodstvo naše opštine itekako zna da čuje i da razume problematiku naše škole, kao i nadam se svih škola u našoj opštini, i nesebično koliko je u njihovoj moći pružaju podršku. Jedna od tih podrška jeste asfaltiranje školskog terena u školi u Biljanovcu i platoa ispred školske zgrade. To je projekat zajednički lokalne samouprave, mjesne zajednice Biljanovac i naše škole. Nas od Baljevca dalje vodi ka selu Donje Korlaće, gdje se nalazi izdvojeno odjeljenje. Nekada je ova škola bila puna đaka, nekada je i ovo selo bilo puno ljudi, ali više nije tako. O svetloj prošlosti ovog mjesta danas se samo priča. Školska zgrada u Korlaću ima istoriju dugu preko 6 decenija. Prva učiteljica koja je došla u školu je iz Dubrovnika, zvala se Josipa Josidžija. Inače, nastava se u ovoj školi odvijala na temeljima zgrade čije su zidine poznaju ovde. To je bila opštinska zgrada, skučeni prostor. Nisu sva deca bila obuhvaćena, baš zbog tog prostora, deca imalo dosta. Tako da do rata te dve godine su u toj opštinskoj zgradi nastava odvijala. Normalno ratne prilike, znači drugi svjetski rat, deca nisu išli u školu. Posle rata nastava se odvijala u Gornjem Korlaću, po kućama, 45. odnosno 46. na 47. godinu. A 1956. na 57. znači te školske godine, nastava je počela da se odvija u radničkoj koloniji preduzeća Azbest, rudnika Azbest, i te godine je imalo 111 upisanih đaka, znači puno dece. Od te godine postepeno taj broj padao, ali ne toliko, tako da je jedno vreme po 3-4 učitelja su bila. Inače, ova školska zgrada je sagrađena 1961. godine, tako da školske 61. na 62. godinu počela je nastava da se odvija u ovoj školi. Ja sam bio tada prvi razred, puno dece, milina je bilo, da vam ne pričam sve šta i kako bilo. Tako da broj đaka te školske godine negde bio oko 80 i nekoliko. Danas je situacija znatno drugačija nego pre 60 godina, ali škola u Korlaću opstaje iz godine u godinu. Deca ima taman dovoljno da škola opstane, a da učiteljice i dalje nastave svoj obrazovni rad u ovom lepom selu. Ispred škole se nalazi Pančićevo morika, shodno svom nazivu. Izdvojeno odeljenje osnovne škole Josip Pančić u Korlaću broji ukupno 10 učenika. Obrazovno-vaspitni rad sa učenicima u ovom izdvojenom odeljenju realizuju dve učiteljice.
imamo kombinovano odeljenje prvog i drugog razreda i čisto odeljenje trećeg razreda. Iako radimo na terenu u kombinovanim odeljenjima gde je broj učenika relativno mali, svi učenici postižu izuzetne dobre rezultate u školi i na brojnim takmičenjima. Možemo se pohvaliti i sa opremljenosti škole. Škola je opremljena nastavnim sredstvima i pomagalima neophodne za primjenu savremene metode u nastavi. Subjektivno mišljenje autora ove emisije jeste da škola u Brveniku ima najlepše dvorište od svih škola na teritoriji opštine Raška. Ovo je osmogodišnja škola, a Brvenik mesto koje za divno čudo nema velikih problema sa migracijom ljudi iz sela u grad. Izdvojeno odeljenje u Brveniku čak ima i oko 70 učenika, pa i ne čudi da uz pomoć fondacije Novak Đoković ovde bude otvorena predškolska ustanova. Školska zgrada je velika i lepa, samo je potrebno malo ulepšavanja da bude još lepša. Lepo je videti kako stepenicama u školi trče razdragana deca. Pa, ja se zovem Aleksandra Karadžić i peti sam razred i baš mi je lepo ovde u Brveniku i... Mnogo mi je lepo ovde sam, sad ovde, ovo mi je peta godina kako sam ovde u Brveniku. I iskreno ovde mi je sad odlično i trenutno... Šta najviše voliš ovde u školi? Najviše volim matematiku i nemački. A imaš drugara, koliko imaš drugara? Imam jedno 10-20, tako nekako. Ivona Jakovljević. Ivona, reci nam malo o školi, kako ti je ovde, šta najviše voliš da radiš? Ja najviše volim da radim, da izlazim napolje. A koji si razred ti? Prvi. Pa kako ti se sviđa u školi? Lepo. Jesi zavolila ti školu? Da. Šta najviše voliš ovako od ovih predmeta? Matematika. Ja sam treći razred. Omiljeni predmet u školi mi je likovna. Šta voliš još da radiš ovde u školi? Voliš da se družiš sa drugarima? Da, volim. I to mnogo. I šta radiš u slobodno vreme kad nisi u školi? Pa, obično učim i igram se sa sestrama. Jel ti se sviđa ovaj Brvenik? Kako ti sviđa ovaj Brvenik? Šta ti se najviše sviđa u Brveniku? Pa, za mene škola. Kristijan i prezivam se Đorđević. Kristijane, reci nam sad ti koji si razred, šta najviše voliš da radiš ovde u školi, šta ti se najviše sviđa? Ja sam treći razred i najbolji mi je predmet matematika. I šta voliš da se baviš? Čime voliš da se baviš u slobodno vreme i kako ti se sviđa ovde u Brveniku? Dobro. Šta najviše voliš u Brveniku? Školu. Ne možemo sa sigurnošću tvrditi da je buduća škola u Brveniku svetla i da će školske klupe biti svake godine pune, ali možemo pohvaliti meštane Brvenika da se bore kako bi opstali na svom kućnom pragu. Ovo je škola od prvog do osmog razreda. Imamo dva odeljenja nižih razreda, to su kombinacije prvog i trećeg razreda koje vodim ja i kombinacija drugi i četvrti razred koje vodi učiteljica Slađana Vukosavljević. Škola broji između 60 i 70 učenika. Ove godine je upisano 7 prvaka, što je negde za očekivanje za ovakvo mesto, međutim iz godine u godinu broj dece se smanjuje. Što je poražavajući slučaj i za mesto, i za naselje, uopšte za školstvo. Škola u Brvenici je priča za sebe. Mala školska zgrada, a radi kao osmogodišnja škola. Brvenica je malo selo i da nema učenika iz Graca koji se privremeno već 3 godine ovde školuju, Brvenica bi brojala samo 2 đaka,
jednog prvaka i jednog trećaka. Zovem se Nikolina Koturović, četvrti sam razred, idem u osnovnu školu Josip Pančić i najviše volim da se igram sa društvom i da učim. Jel imaš ovde s kim da se igraš? Da. Koliko imaš drugara? Imam ih puno. A koji ti je omiljeni predmet, jel imaš to? Matematika. Zovem se Anica Čorbić, imam četvrti sam razred, idem u osnovnu školu Josim Pančić i Baljevac. Kako ti ovde u Brvenici? Dobro. I šta najviše voliš da radiš ovde u školi? Da se igram sa društvom. A koji ti je omiljeni predmet? Predmet matematika. Zovem se Aleksa Čorbić, drugi sam razred, idem u školu Josim Pančić. Šta najviše voliš da radiš ovde u školi? Da se igram. Koji ti je omiljeni predmet? Matematika, srpski i likovno. Kako ti je ovde kad si pošao u prvi razred, kako ti sviđa škola? Dobro. Šta ti se najviše sviđa? Ne znam. Šta ti se sviđa od ovih predmeta što učiš? Ovo sad što radim. A čime najviše voliš da se baviš ovde? Šta najviše voliš da radiš? Fizičko i likovno. Ja se zovem Martina i prezivam se Nikolić. Koji si razred? Prvi. I kad si pošao u školu, jel ti se sviđa sve ovo? Da. I što ti se najviše sviđa? Engleski i srpski. Jel voliš da se igraš sa drugarima? Da. Jel imaš dosta drugara? Da. Ja se zovem Filip Ljubičić. I sad nam kažeš koji si razred, kako ti u školi? Prvi, super mi je u školi. Jel si ovako zamišljao školu? Da. I šta najviše voliš da radiš ovde u školi? Da se igram i da pišem. A šta najviše voliš da učiš, koji predmet je to? Engleski i srpski. Nastava u izdvojenom odeljenju u Brvenici se odvija bez ikakvih problema. U izdvojenom odeljenju Gradac uče pet učenika, kombinovano odeljenje od tri razreda. Prvi razred pohađaju dva učenika, drugi razred jedan učenik i četvrti razred dva učenika. Kakva je situacija? Da li se taj broj smanjuje, povećava? Da li će škola imati budućnost? Pa mi se nadamo da će škola opstati i narednih godina će imati otprilike približan broj dece. Što se tiče dece i njihovog dolaska u školu, da li je to obezbeđeno? Naravno, prevoz je organizovan, škola ima školski autobus, dovozi decu, odvozi posle časova, tako da nastava se odvija redovno i bez problema. Škola je opremljena svim potrebnim nastavnim sredstvima, tako da u tome ne zaostajemo za bilo kojem drugom gradskom školom. A kakav je rad ovako na terenu, kako se vama to čini kao učiteljici? Pa možda se čini da je malo otežan, ali rad je svakako lep i kombinovana odeljenja i ta nastava u kombinovanim odeljenjima ima svojih prednosti, deca se više druže, možemo individualno da se posvetimo svakom učeniku, tako da možda nedostaje malo više društva za igru, ali svakako se, ipak nije toliko mali broj dece kao što ste videli, tako da i ta socijalizacija je na nekom nivou, da kažemo, prihvatljivom. Svi bi voljeli da znaju kada će se deca iz Graca vratiti u svoju matičnu školu. Peti razred nemamo uopšte, šesti ne, sedmi razred tri učenika i osmi razred dva učenika. I odakle su đaci koji pohađaju ovu školu? Đaci su iz Graca, znači imaju prevoz, od pre par godina su smešteni u izdvojenom odeljenju Brvenica. Kakva je situacija sa školom u Gracu? Se nadate da će se vratiti gore? Pa lepo bi bilo, to je dobro zamišljen projekat koji nije doveden do kraja. Eto, vidjet ćete posle, znači neki radovi su u toku, neka rekonstrukcija škole, to je trebalo da bude škola u prirodi, ali eto, za sad je u proceduri to. I kako vam je da radite sa ovakvom malim brojem đaka, da kažemo? Pa lepo je, izazov na jedan način, lepo u principu. Svi učenici u školi u Brvenici su izašli da nam požele srećan put i da pozdrave naše poštovane gledoce. A mi krećemo dalje ka selu Gradac.
projekat koji je gromoglasno najavljivan kao kapitalni negde je zastao, pa sad osmogodišnja škola u Gracu deluje sablasno. Više niko ni polu šapatom ne priča o toj školi u prirodi koja je trebala da se gradi u školskoj zgradi, samo meštani glasno negoduju. Ono što smo uspjeli, nezvanično da saznamo iz kabineta predsjednika opštine Raška, jeste da će projekat uskoro ponovo biti pokrenut i to od samog početka. Možda lepši dani čekaju školu u Gracu, kao i ostala izdvojena odeljenja osnovne škole Josip Pančić.